Kristijan će nakon ovoga pobesniti kao ris. Javno prepucavanje nekadašnjih cimera iz realitija Farma ne prestaje. Naime, Stanija Dobrović odlučila je da Kristijanu Goluboviću odgovori na sve prozivke u poslednje vreme, a sudeći po svemu onome što mu je poručila, tek nas očekuje pravi haos kada su njih dvoje u pitanju i kada uđe u reality Zadruga 3. Kako istakla ona, za Golubovića priprema i tužbe, a ovoga puta odlučila da ga raskrinka do srži, a nema sumnje da je Kristijan neće ostati dužan. Ha, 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 ovaj klovan Kristina i baron Minhausen i dalje nastavlja s njegovim lovačkim pričama. Ovo inače nije moj način izražavanja, niti moj nivo, ali nažalost sam prinuđena da ispišem sve ovo dalje na jeziku koji će on razumeti. Ček, neki dan sam bila trudna sa njim i abortirala, a sad ipak nisam bila trudna nego pilule posle i nekome p. Pa, ha, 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 ha. Jel se to mučenica od žene napala kući misleći da si bio sa mnom pa si brže bolje promenio ploču da nisi ti nego neko drugi? Pa tek ti ta priča ne pije vodu, retardu retardirani, nego p, daj ime, prezime, sliku tog što me p ili dedu što pominješ. Ajde ako si mangup, koliko laješ da si nešto vredan već bi dobio metak, nego to bi mangupi ne uzimaju za ozbiljno, sprdnja sim, jer šta god kažeš znaju da lažeš. Cirkuzant i kikiriki mafija što se k i svađa samo sa ženama, koji se nateže s nekim bizama, mizama, kojeg klinci šamaraju po ulici, i tebe će uskoro tako. Nego šta će sljedeći da izmisliš, juče trudna, danas p. Grickom u kogici pratimo. Dragi moji, šta li će sutra naš krile gim izmisliti? Molim vas, budite uz nas i pratite njegove bajke u nastavcima, pa da krenemo. Krile, jesi priznao ženi kako si mi cvilio da bi me ženio? Ti si zvao, pisao na Viber, molio Smara da se vidimo. Pa kad sam te otkačala sve obrisao, april 2020. broj telefona plus 381-66-37-9000. Verujem da će ona znati koji si broj u to vreme koristio. Drugo, nisam ti ja balerinka. S njom si imao javni odnos usred realitije, ženu varovao, nos lomio, sa Farm izbacio, zapretio istinu da kaže i ako kaže mora da laže. Mene ne možeš. Ima da me gledaš svaki dan u reality i slušaš sa sve dokazima istinu, smeće ljudsko. Treći, meni devojci si izmafijao da mi uzmeš 12.000 evra. Klošor, jedan cela Srbija ti se zbog toga smeje. Glumiš nekog Jacka Kavaljera, a meni si para otimao. I ja sam za 12.000 evra dobijala poklone od mnogo većih mangupa nego što si ti klošarčino. Da budeš zahvalan što te nisam tad prijavila za javnu iznudu i reketanje. Kakav dogovor, kakvi poslovni saradnici. Pereš se time odrano, nikakav dogovor nismo imali i nije postojao. Klasična otimačina, ali džabe si otimao kad i dalje nema pasa zašto da te ujede. Frljaš se tu nekim ciframa, bre mogu sa sve gaćima da te kupim. A da ne pričam, tek ovi muškarci sa ozbiljnim parama, svi ti se smeju bre. Četvoro, za sve ove tvoje laži i klevete dobit ćeš tužbe. Pa svoje laži dokazuju na sudu. Taman to što si otimao da mi vratiš sa sve kamatom. Istim takvim tvojim pričama klevetali su meni mnogo pre, pa sam vas sve dobila na sudu. Bolje da si mozak operisao nego te klampave uši. Mentalno retardirani debilu za ostao vremenu i prostoru. Pa sad izvoli izmišljaj laži i dalje. Toliko od mene, a imam još to što da kažem, ali terat ćemo se u realitiju. Istom tom gdje ćeš opet da se pereš da nisi dilovao substancu crkvi, niti krao, lagao, ženu varao. Patološki lažu u misiji da obmane narod, ali nisu ljudi budale. Vidimo su Zadruzi 4, poručile Stanije za pink.rs.